Dobar dan, dragi gledalci, dragi posetioci, dragi moji, dragi moje i dragi naši i dragi naše. Nalazimo se iznad Čamurlijskog puta u prirodi u vikendici Mićifora Karabuđerovića, zvanog Mićko. Ova je vikendica stara jedno 250 godina, izgrađena je u 17. veku pod pokroviteljstvom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Pavla. Naime, ovde su posle komunisti preuzeli ovo i pretvorili je u kazamat za volove, a kad su to raskurcali, onda su doneli ovu veliku zastavu SFRJ, koji danas obeležava jedan istorijski period ove strahovne i strašne vikendice. Mi smo danas došli, pekli smo paprike na loj, na kube, pekli smo ćevapi koji su zagoreli, malo kancerogenija smo ih pojeli, i onda se peko paradajz i lukac i to smo sve izjedali i oni sad žmiju, spavaju, a mi smo nastavili da pijemo rakiju i da ovde obeležavamo teritoriju i da upoznajemo nove predele, nove vrste koje žive na ovoj planeti, a pre svega da bi vama dokazali kako je lepo i ako imate nekih ideoloških razloga da dođete ili ne, ako ste vernik ili niste, možete, jer ovo je bilo i pod crkvom i pod Crveni krst. Oni kad su dolazili, kad su terali i doterivali su komunističku pomoć i oni tu stres je razbio i zapalio sam medicinski gaza i materijal od govna i onda, pa tamo u loj. Osvežite se malo, gospodine. Živjeli, dragi moji. Evo malo sokić. Tako, sad kad smo se osvežili možemo da stavimo. Izvolite. Koštunica dolazi ovde i šeta kornjaču, a onda su ga, ono, neka visi Pedro i ovate Pedra i obese ga. Strujni kablovi su veoma aljkavo raspoređeni. Aljkavo. Znači, to se nije gledalo šta se radi još za vreme ovoga Popa Đujića, koji je izbegao za Ameriku četnika i posle su došli partizani i uzeli su prasiće u javnu korist. Nalazimo se inače u veoma pristojnom, lepom predelu. Priroda je ovde zdrava, onako živahna, ptice pevaju, zmije zmijuću, drveća rastu. Kao što vidite, sve oko nas je čista priroda, od prirodne ruke je sve napravljeno. Imate i ovde tunel da se šetate, prirodni tunel, nije osvetljen. Inače ovde ništa nije osvetljeno noću, bandere postoje, ali nemaju sijalice. Nisu povezali ove iz distribucije zbog ovi što čitaju ovo i ispala afera i ove plombe i skinuli i sekli. 5 miliona dugovali. Još od popa ovog patrijarha što je osveštao, kad uveli struju 17. vek, 5 miliona napravili i posle još 10 miliona za vreme Tita. Inače, ovde se vidi autoput i put Čamurlijski i vidi se, možete da odete prema gradu, možete da odete gde god, tamo i Trupale, možete da odete napred, možete za Aleksinac da odete, predeo je fin jer ovde nema mnogo kuća, nije gusto naseljeno, znači malo je ređe i možete da slobodno radite šta god želite. Možda da posluži kao seksi kuća neko ili da posluži kao seksi travnjak, to se ne zna, ljudi ima različite kreacije i inovacije i najnoviji mobilni telefoni su u modi, onda su stigli i ovi samozapaljujući agregati i samouništavajući kanisteri, to je isto opasno po život i to ako se lečite, pazite. Ljudi se leče od toga, oni ne znaju, oni nisu osetili to, ko infarkta tu dalje ne osetiš. Oni se leče od toga. Prde, ko Rajko Užik ne nastili. A onda su došli, ovde su bili čak i da kopaju, da tražili su ovo rudno bogatstvo. Ali ga nisu našli, nije ovo za to. Ovde ni kukuruz čak nema. Ovo je prokleta zemlja. Živjeli. Živjeli, vrate. Ovde da baciš kesu sa kesama za đubre. Ovde je prokleta zemlja. Ja nisam video jednu povrćku i voćku ovde da iznikla. Dobro, imam da kupine i paprike malo. Ali to ni jednu. Ima gore kazamat sa divljim svinjama. One znaju tako, šetaju noću i jedu govna, jebi ga.
Šta će i one gladne, be, brate. Ne može oni državni kazamat, be, oni otišli u minus, be. Zabezeknuli su ovi iz Poreskog kad došli da vide, be. To katastrofa, be, brate, be. Otišli u minus, tu hrane svinje s koncentrati, s kukuruzi, nožgi vataju, be. Ne može, otišli, be, brate, ljudi u minus, be, celo preduzeće kazamat za divlje svinje, tako se zove, kazamat za divlje svinje. Propali, be, brate, ne može, ovi se zabezeknuli, kaže, šta ste vi radeli, be. Ovo po kafane trošili za reprezentaciju, poslovni partneri išli na ručak. Ko Šojić, be, tako, ono Šojić to priča i ono sve u film, to je istina, to se dešavalo u pojada preduzeća. Oni su, bre, bili, bre, gradili su kolektivne toalete. I uđeš u kupatilo zajedno s drugom. Kakav je to način, be, brate, se kupaš drugo. Gradili su te poljske klozete kolektivne, kao sa kamene kade i ono, sa česmu na vrtanjku, onu zvezdastu. I tu se kupali ljudi, be, brate. Posle im to srušili, to je tamo bilo, odavde na 300 metra odavde. Gde su maline? U maline se kupali. Posle se kupali u loj. Peču kobasice, ba ne daju na svinje kobasice, be, konja. Majmuni, be, će gradi kolektivno kup. Popravili su i možda su vršili kolektivne bahanali kao u Starom Rimu. Ovo je mesto u Starom Rimu bilo zapečaćeno. Bio udaren pečat, zatvorili Poreska u Stari Rim. Isto. I ovde je sve ova teritorija bila N zona, brate, neutral zona. Bilo tu, be, brate, gdje je smelo se priđe, be, sve se pokršilo. Zapalili ih posle, da ih jebem, izgoreli svi. Ajde, živim. Ajde, živim. Iznamuvali se. Onda, na primjer, dragi gledalci, vrlo interesantno što ovde možete da gledate čist zalazak sunca. Znači, zalazak sunca koji vam pruža kompletan užitak, jer je nadole, odavde, nadole je kotlina. Znači, vi ladno vidite sledeću planinu, a dole je rupa, mislim rupa, ne, i ladno vidite kako sunce, ceo dan možete ga gledate, samo vam iza drvo kad ode to, odakle izlazi, mislim. Ali odavde kad pođe, od podne na tamo i možete da gledate i zalazak sunca obavezno, ovo će isečemo, će zovemo iz Medijanu, iz Goricu, dođu da iseču ovo, u drveće da bi se lakše videlo kako zalazi za planinu. Što ne znači da u Englesku zašlo sunce, u Englesku uvek kasnije zalazi sunce, to se zna kad se gleda Premier Liga, da kod njih još uvek dana, kod nas je pao mrak, i u Španiju isto. Oni igraju u 11 noću, još dan, kažu mi ljudi, i igraju u 12 u podne. Ovde može, ima fudbalska lopta, može fudbal, ali nije preporučivo, neravan je teren, dosta izgnjavljeno, ovo izgnjackali ga tu kad se bali, dolazili tu, strašno, odvratno, ne znaju ljudi više ni da se jebe. To će da iseču, znači, ova drva i sunce će da potone u vihoru kao vatra. Cune Gojković. I on pokoja. Tako da, priroda je lepa. Snalazimo se, ručali smo, pićemo rakije. Evo, bit će to neka muzika, oni sad žmijaju, spavaju svi. To je surovo, to ljudi šta rade, otišli tamo, brate, beš, onda vratili se posle, pa im rekli, ja ću ih pošaljiti. Ajde, živim. Ajde, živi, igrati. Bežive. Veliki pozdrav za Nenada Jordanova, zvani Šone. Iz Bugarske. A? Šone Bugarin, ali taj? Ne znam ja, njemu kažu da je Srbin. Veliki pozdrav za čoveka koji danas nije mogao da prisustuje ovde i koji je sad u paklenom gradu Nišu i tamo kuva se s Bokija, ladna jaja onako. Bokije isto pozdravljamo puno i svi zajedno, ceo narod, cela srpska nacija, cela javnost očekuje da sutra pobedimo Sloveniju u finalu i da osvojimo evropsko prvenstvo. Zato do sutra nabijajte energiju, nabijaj energiju, pozitivizam, da zračite u raspoloženju pred utakmicu, da budete onako, bre, ja, to, da budete jaki. I koncentracija kad traje igra, aktivna igra, u prekidu može komentari. Samo pobedimo. Pozdrav za tu dvojicu likova čoveka koji danas nisu nažalost sa nama. Mi ćemo pokušati da ih dobijemo kasnije i radio vezom što ostalo od Nemci ovde iz Drugi svjetski rat.
za benzin, sa benzinkovu otpisani, da uspostavim vezu s njima. Eto, šta bi drugo rekao, osim da uživate u ovom prekrasnom predalu, dođite, posetite ovo turističko, humanističko mesto. Veoma je ovde živeti lepo. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama što ste mi ukazali tu čast. Ove subote. Hvala vam na pažnji što ste se javili, što ste bili u kvizu. Biće mi drago da idući put osvojite malo manje novca u znak protesta. Doviđenja, na pažnji. Hvala, prijatno. Prijatno.